Sastanak predstavnika studenata u blokadi i čelnih ljudi Univerziteta u Beogradu trebalo bi da počne u ovim trenucima na Saobraćajnom fakultetu. Mediji uoči sastanka prenose da se očekuje da studenti saopšte svoj stav o ranijoj inicijativi za spas Univerziteta u Beogradu, u kojoj rektorski kolegijum i dekani predlažu način za izlazak iz aktuelne krize. Rektorski kolegijum u toj inicijativi predlaže združeno delovanje studenata, nastavnog i nenastavnog osoblja svih fakulteta Univerziteta u Beogradu. Sastanak prati naš Dragan Stojanović. Dragane, imaš li informacija? Je li sastanak počeo? Da li se neko pojavio i o čemu će biti još reči? Stefane, mi smo ovde mogli samo da zabeležimo kadrove, pretpostavljamo i predstavnika i studenta u blokadi, ali i predstavnika univerziteta koji ulaze ovde u zgradu. Medijima nije dozvoljeno da prisustvuju niti da uđu na sam saobraćajni fakultet, tako da mi ovde ostajemo da sačekamo, kao što si i ti rekao u najavi, odgovor studenta, s obzirom da se očekuje da oni kažu svoj stav na inicijativu za spas Univerziteta u Beogradu, koju su predložili svi dekani fakulteta u glavnom gradu, ali i prošireni rektorski kolegijum. Da podsjetimo svakako da ta inicijativa je doneta s obzirom da, kako stoji u samom saopštenju, sami fakulteti i univerzitet trpe neviđene pritiske poslednjih 5 meseci i da je ugrožena ne samo plate nastavnika i ne samo školska godina, već i autonomija univerziteta. I s obzirom da su studenti u blokadi, osim, kako su oni naveli, borbe za pravednije društvo kroz prvenstvena ona 4 prva zahteva, oni su krenuli i u, kako se to kaže, u političku borbu, u političku arenu, s obzirom da su tražili raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora i da u tom smislu univerzitet i dalje podržava i takva nastojanja, ali da to studenti i nastavnici moraju da rade u svojstvu građana kako bi se sam univerzitet spasao od svakodnevno dnevno-političke borbe i dnevno-političkih prepucavanja. Oni svakako u toj inicijativi predlažu kombinovani nastavak rada i nastavak održavanja predavanja. Jedni od tih modela mogu da budu i održavanje plenuma jednom nedeljno u trajanju od 2 sata, može da se isto tako jednom nedeljno održavaju protesti ili da nastava se nastavi online uz svakodnevne blokade i proteste. I svakako o tome će se ovde razgovarati na Saobraćajnom fakultetu. Osim toga, svakako u samoj inicijativi se nastavlja pružanje pravne i bezbednosne podrške za sve studente, ali isto tako želi se da se nastavi nekako funkcionisanje same nastave, kako i oni studenti koji se nisu protivili blokadama, ali nisu ni aktivno učestvovali, mogli da nastave da uče svakako ovde na Beogradskom univerzitetu. Uz to, svakako u samoj inicijativi se stoji da bi trebalo i da bi valjalo da se napravi fakultetski tim, da dođe do bolje koordinacije između samih studenta i predstavnika svakog pojedinačnog fakulteta. I osim toga, kada dođe do samog dogovora, trebalo bi da onda i univerzitet nastavi pregovore sa vladom o tome kako će se završiti ova školska godina. Jedan od predloga jeste i da nastava se produži do 31. oktobra, da oni studenti koji budu to želeli mogu da uđu u status mirovanja ili možda pak da se smanji broj potrebnih SP bodova za upis na budžetsku godinu sledeće godine. Eto, to su za sad posljednje informacije. Mi ostajemo ovde da ispratimo i da zabeležimo izjave ukoliko dođe do samog dogovora nakon sastanka ovde na Saobraćajnom fakultetu. Stefane. Hvala Draganu Stojanoviću koji prati sastanak predstavnika studenata u blokadi i predstavnika Univerziteta u Beogradu. Verovatno ćemo u nekim narednim vestima imati i odgovore na neko od ovih pitanja.